Profesorka, dugo se znamo. Sa Ivanom takođe, znam je kao malo dete. Tako da mi je mnogo lakše da sa vama razgovaram, jer smo, rekao bih, iz iste kaldrme izašli i doživljavali život na isti način, pokušavali da budemo prvo dobra deca, poslušna, potom da budemo dobri roditelji. Moj unuk Andrija me zove Neško, što znači da ima poverenje u mene. Ja sam sa Ivanom razgovarao i dobio sve one informacije koje su putoka za dalje. Međutim, i vi ste gledali sinoć emisiju, učestvovala sam, neću da je reklamiram, troje vaših kolega, gde smo iz dubine pokušali i saznali određene informacije koje će biti jako bitne. Ivana će imati težak posao kao direktor, ali ja bih rekao da će sada nadalje, možda je trebalo to i ranije, možda kasnimo, psiholozi, pedagozi, razne starešine, profesori, mi roditelji pre svega, morati da budemo drugačiji. Da, od prošle srede praktično imamo jedno novo poglavlje u školskom životu u zemlji Srbiji. Posle ove tragedije niko neće biti isti. Tu nema šta. Tako da malo ćemo drugačije, verovatno, da se postavimo i sa đacima, da osluškujemo njih, da malo usmeravamo njih, jer sve to što se desilo u stvari iziskuje koordinaciju različitih struktura našeg sistema da bi isplivali iz ovoga na najbolji mogući način. Ono što je karakterisalo, ne bih sad drvlje i kamenje, jer sad svi mogu da budu pametni, sad svi mogu da kritikuju, sad svi mogu da govore, eto, mi smo pričali i tako dalje. Ali očigledno da ćemo morati da se menjamo. Očigledno da će i psiholozi i pedagozi morati da se menje. Očigledno da će pre svega roditelji morati da se menje. Da znamo kako dete izlazi iz naše kuće. Da znamo gde ide to dete. Da znamo kad se to dete vraća iz grada. Da znamo sve one detalje koji su deci promenila život. U kojoj ste meri do sada imali tu vrstu razgovora? I da li su roditelji kucali na vaša vrata da dođu da kažu, aman profesorka, pomagajte, imam problem? Pa dešava se, ne tako često, ali se dešavalo da roditelji traže razgovor, da mole da razgovaramo sa decom, tako da kod nas je to bilo nešto uobičajeno. Ja možda imam bolju poziciju od drugih koleginica, jer u drugom razredu gimnazije sva deca imaju psihologiju, tako da svi prođu kroz časove psihologije i na neki način se upoznamo, zbližimo, tako da im je mnogo lakše da traže pomoć, da pitaju, da usmeravaju i časove i uopšte razgovore. Posle tog drugog razreda praktično postajemo prijatelji, tako da se lakše i češće obraćaju za pomoć. Sad vi treba dobijete srećne okolnosti, jer što ste profesor. Vi treba dobijete povratnu informaciju od roditelja, da rekao sam da dođu kod vas, od raznih starešina, od profesora, da u pauzi između dva časa dođu i kažu da, ajde sad kako to kažem, da bi trebalo sa nekim detetom razgovarati, da se razlikuje, da je drugačije. Da budemo iskreni, hoću iskren razgovor, moramo budemo i samokritični. Živimo u jednom teškom vremenu gde se pre svega privatno borimo za život, ali nam je profesija i vama i Ivani i meni veoma teška. Pa jeste teška, tu nema šta. Ja ne bih volela sad u drugom pravcu da se uopšte razvija ova priča. Postoje deca koja su zaista različita i tolerancija različitosti mora da postoji. Ne znači da neko ko iz proseka iskače, da je odmah neko na koga, ne znam šta treba da se desi, da sumnjamo da će bilo šta da uradi. Po meni treba da tolerišemo različitosti. To je možda nešto što mi negujemo u našoj školi. Znači, imamo različitu decu, neka su povučena, neka su baš otvorena, neka su baš dobra, neka vole da zabušavaju, ali to je naš život. To je ono sa đačke strane. Želim da vas pitam sa karakterne strane. Rekli ste zatvoreni.
da li sa tom decom koja su zatvorena, neću pominjem primjer, treba razgovarati, ajmo da otlučemo njihovu dušu. Treba razgovarati, ali ne na silu. Ako žele deca da razgovaraju, to je nešto što treba da nam bude vodič. Na silu razgovor to ničemu ne vodi. Ali s druge strane, pazite, u svim školama se povelo pitanje o normi pedagoga i psihologa. Mi smo posle ministra Verbića praktično dobili manje norme, tako da imamo pedagoge koje rade u dve i tri škole, to isto i za psihologe važi. Znači, koleginice i ja imamo po 50% norme, 2,5 dana treba da boravimo u školi i da pričamo sa 450 od njih ili da gledamo kako i šta uopšte uskladiti tu. Najčešće nam se šalju deca koja prave neke probleme u školi. Inače, ova ćutljiva deca vrlo retko se šalju što se tiče, znači, nastavnika. Ali postoji ćutljiva deca koja traže razgovor, koja traže... znači imaju poverenje u nas i traže razgovor i to svakako... Jeste, i direktorka je rekla, ne može jedan pedagog, psiholog na ovoliko džaka. Ne jedan po 50%. I 50%? 50% pedagoga i 50% psihologa imamo u našoj školi na 450 džaka. Vi ne možete, stignete za 4 godine da popamtite svako dete, kamoli. Tako je. Još plus idu i u druge škole. Tako je. I najčešće urgentne stvari su to kad neko pravi disciplinske probleme. Inače, ova deca koja su ćutljiva, koja su dobri džaci, ona uglavnom nisu tako. Ne bih da ćutljiva deca budu dobri džaci. Ćutljiva deca ponekada mogu da budu drugačija, a dobri džaci su ipak nešto drugo. To je moje mišljenje iz moje životne prakse. Da, ali pazite, imate decu koja su intravertna po svojoj prirodi i to je nešto što je normalno i prirodno. Ajde, neću asocijativno da pominjam tog, i ovaj mali je bio zatvoren, pa se dogodilo šta se dogodilo, ali vi imate najbolje procene. Ovo što ste rekli je posao za direktorku, za gradonačelnika, za ministra, da se omogući da u svakoj školi ima jedan ili dva psihologa kako bi pristup deci bio svakodnevni. To bi bilo najbolje, to bi svi voleli. Ja se ozvali nekad... razne starešine na njihov razredni čas. Zvale su, tako je. Na roditeljski sastanak? Da. Gostovali smo mi, recimo, tradicionalno imamo gostovanje psihologa i pedagoga na roditeljskim sastancima prvog razreda. Prvi roditeljski je uvek vezan za, između ostalog, psihološke probleme adolescenata i uopšte o tome pričam. Ja neću da vraćam u vreme mojih profesora, vi ste mlađi, pamtimo ih i Milivoja Mladenovića, Pitagorovu i ne znam koje, koji su ovako uhvati iza uva, stočica jedna i prosto mi je drago što me opomenuo, evo, ja se ježim. Sad, decu, ne smete mrkvo pogledati. U čemu je problem? Znate šta, ja uopšte nisam za to staro vreme kada su profesori, učitelji, nastavnici tukli džake. Nisu tukli. Da se razumemo. On je bio odličan profesor. Mi smo ga gledali, kako se to kaže, u vrh oči. I prosto je ponekad bilo drago da on podvikne. Ovako su deca kao beli medvedi. Niko im ne smije kaže reč. Da. Pa mi smo iz jedne krajnosti ušli u drugu krajnost. Mislim, treba da deca znaju granice dok ne može da se ide. Deca vole pravila. To bi trebalo takođe negde da se uspostavlja. Ako deca ne znaju granice? E pa mora... Ako se tuku na odmoru, a vi ih posle ostavite da ostanu, kao što se desilo u Ćupriji, kad su izmakli stolicu, pa su ih vratili. Naša deca! Znate li da iz prijemnog odeljenja mi kažu da dolaze deca mortus pijana i da ih cele noći čiste. To su istine. Da dođu roditelji i da se ljute zašto ste vi moje dete. Kojim putem mi onda idemo? Ako su deca u svemu u pravu, ako imaju ta prava, kako se kaže, dečijih prava, a kakve obaveze imaju deca?
Ne, mi moramo odgovornosti njihove takođe da potenciramo, jer mi smo društvo liberalni, kapitalizam nas je doveo dotle, da roditelji moraju da rade po ceo dan, da jure za parama. Mi treba decu da vaspitamo za takvo društvo. Ne može dete u srednjoj ili osnovnoj školi da ima sva prava, a posle kao radnik da bude uskraćen za mnogo toga. Prosto nekako treba da se uskladi realan život. Osim učenja. Da, osim učenja i normalnog ponašanja ovde. Koja to obaveza ima dete još? Da poštuje drugu decu, da ne vređa profesore, da im ne izmiče stolicu. Da pomaže drugima. Jer vi znate, evo sad ću drsko da kažem, da ste vi veoma često pod navodnicama ili ne žrtve dece o kojoj roditelji ne brinu dovoljno. A vi to ne smete da kažete. Kada je potpisana odluka o isključenju iz škole? Jedinica iz vladanja, znate li šta je bila za nas? To je bio stid da prođem ovim hodnicima i da gledam nekoga koja dobije jedan iz vladanja. Jeste nekad dali jedan iz vladanja? Ne. U stvari jesmo. Pre nekoliko godina bilo... Jeste nekoga isključili iz škole? Sa jedinicom iz vladanja završavaju razred. A, tako. A jeste nekoga isturčeli? Jer sme Ivana Kostadinović da isturči nekoga, jer ne sme. Ali pazite, naše dete su stvarno dobre. E, sad, nemojte tako. Stvarno? Ne bih tako. Sva su deca dobra. To je ono generalno zaključivanje. E sad, ima dece i dece. Zašto im dozvoljavate da tamo kod Sokolana puši? Živorad i ostali profesori su dole ulazili u ženska WC-e. Sve počinje od toga. Ispred ovih škola drugih, samo što ne traže od profesora, imate li šibicu? Mora postoji jedna crvena linija iza koje se ne može. Dobro, ali to što se pušenja tiče, mnoga ta deca će vam reći da puše u kući, da ih roditelji puštaju. Prosto... E pa tu je počelo. Pa niste im vi kupili kutiju cigareta? Pa da, pa naravno. Ali stvarno, što se tiče dece, ja mislim da tu nema mnogo problema. Mi u razgovoru sa decom stvarno uvek dođemo do nekog zaključka. Ja u svojoj, ne znam, karijeri, a radim, Boga mi, preko 20 godina, nikad nisam imala problem da se ne mogu dogovoriti s decom. Deca najmanji tu problem prave. Na trgu sam razgovarao sa 4 vaše devojčice. Predivne. Yes. Sa 4 devojčice iz ekonomske škole. Predivne. Ali su mi rekli dosta toga što nije. Gradonačelnik je rekao, u svakoj školi ima policajac. Oni su rekli, nismo ga videli. Mi imamo super saradnju sa školskim policajcem, samo da vam kažem. Ali niste ih imali ovi... Je, pazite, ali ona jedna je na 4 škole. Znači, 8. septembra... E pa to recite gde je problem. Pa nije problem kod vas, nego ga je neko poslao ili nije poslao? Ne, uvek kad je bilo problema i kad se obratimo školskom policajcu, uvek smo nišli na razumevanje. Stvarno imamo dobrog policajca, ali to je to naša realnost, verovatno. Nema dovoljno sredstava za plaćanje. Da, ali zato što smo se pozivali na realnost. Da, da. Zato smo svi krivi. Svako od nas je kriv. Razumete, jer se dogodilo šta se dogodilo. Evo, zvonilo je, deca će prolaze, vi imate obavez, ja vam se zahvaljujem. Hvala i vama na razumevanju. Ne, ali ostavljam pravo. Ostavljam pravo kao novinar, kao medijska kuća, da o ovome razgovaramo. Mi smo poslali projekat ministarstva, koji ima naslov kakvog čoveka obrazuje obrazovanje. Od vrtića, od pelena. Roditelji, od prvog razreda, neću da sad ja ovo govorim jer sam prošao sve instance i kod druga Tita i tako dalje. Ja sam prvi učenik u gimnaziji koji je predložio radne uniforme. Patriarhalno vaspitan. Možda sam zaostao za ovo vreme, ali čuvajte ono što je bilo dobro kada smo bili đaci. Da, ali morate priznati da se svet menja, ne može sve da ostane kao nekada, a sve se promenilo oko nas. Prosto, društvo se menja, podložno je promenama, samo da vidimo kako na najbolji mogući način te promene da uskladimo sa našim potrebama.